A atmosfera pred Eurosong se uveliko zahuktava, a po statistici koju nam donose kladionice, pobeda se smeši našim komšijama iz Hrvatske. Prvo polufinale održava se sutra 7. maja, drugo u četvrtak 9. maja, a po 10 pesama iz svakog polufinala gledat ćemo u velikom finalu koje je na programu 11. maja. E sad, za vikend su takmičari imali probe svojih nastupa uživo u Malme areni. Prethodnog dana održan je i takozvani tirkizni tepih, a umeđu vremenu došlo je i do zanimljivih izmena na top listama koje kladionica, naravno, koje tradicionalno predviđaju pobednika, ali to se obično i desi posle generalnih proba. E sad da vidimo malo kako nam izgleda ovaj Eurosong dan pre prvog polufinala. Moji gosti su fenomenalni, mnogo ih je, svi su vrsni poznavaoci eurovizijskih dešavanja. U studiju moj kolega, novinar Miljan Tanić. Na videovezi imam također svog drugog kolegu, Peru Jovovića, novinara portala Nova.rs i divnu Dušku Vučinić, moju koleginicu sa RTS-a, ali i koleginicu sa hrvatskog portala Eurosong.hr, Andreju Gušu. Ona nam se uključuje uživo iz Zagreba. Veliki pozdrav svima vama i hvala što ste među nama večeras. Miljane, mnogo hvala na gostovanju. Hvala na pozivu. E, krenut ćemo iz studija sada, samo da kažem vama koji ste na video vezi. Eurosong 2024. Ukratko, prvi utisak. Prvi utisak, pa meni je prvi put da sam ispratio skoro sva nacionalna takmičenja, tako da sam upao bio u ono nešto što sam ja nazvao predevrovizijska depresija. Depresija? Da, obično je postevrovizijska depresija. Kad se završi, kao šta ćemo sad, čekamo godinu dana. Kod me je bilo u martu kad se sve završilo i šta sad još, sad čekamo dva meseca do maja. Ali bilo je vrlo, vrlo intenzivno i ja mislim da je ovo jedna od najboljih godina u posljednjih, pa rekao bih čak i decenija. Dobro. U ravni sa 21. 2021. je bila onako baš jaka godina. Mislim da će ovo to da ponovi. Ajde da se nadamo da je tako. Je sada Peru i Duška, dogovorite se ko će da mi kaže, da li je to i utisak u Malmeu? Da su takmičari dobri, da su pesme upečatljive, jake i da će biti tesno? Pa evo, koji mu se Duški, zato što je ona ipak bila tu 2021. a ja sam krenula na kasnije Da, pa bilo je jakih godina, da i ta 21. je bila dosta jaka jer su izvođači države imale dosta vremena da se pripreme s obzirom na to da 20. nije postojala u evrovizijskom smislu. Jaka je ova godina, veoma jaka i složit ću se sa gospodinom u studiju. Ja sam sad ogledala prvu generalnu probu, prvog polufinala. Nastupi su zaista izuzetni. Sutra će biti jedan dobar show pre svega, ali i u tom muzičkom smislu, žanrovski različitih pesama kao i uvek, da, ali vokalnik u svakom smislu treba pogledati i u utorak i u četvrtak i naravno u subotu. Sutra ćemo gledati i direktno plasirane u finale. Po prvi put će nastupati u samom takmičarskom delu. Konkretno sutra ćemo slušati Nemačku. Skrećem pažnju na Britance, apsolutno na njihov nastup, i Švedsku. U Švedsku ste već imali prilike, mislim, da vidite i u Beogradu. Tako da, zaista, budite uz program RTS-a, sad reklamiram svoju televiziju, ali ne, zapravo ovo je događaj od nacionalnog značaja, pa pretpostavljam da je to u redu. Duška, nema potrebe, Eurosong i onako svi gledaju. Tako da, nema tu neke pretarane reklame. E sad, Andreja, kako se u Hrvatskoj komentariše činjenica da vaš predstavnik sada, pogotovo posle ove generalne probe koja je urađena, je opet na prvom mestu u kladionicama? Lijep pozdrav svim gledateljima. Hvala na pozivu u emisiju.
Pa kod nas su svakako očekivanja jako velika. Kao što ste rekli, prvi smo na kladionicama i generalno smo najveći favoriti trenutno. Kako čujem od kolega koji su uživo tamo i koji su odgledali probu, naša proba je bila zaista fantastična i nakon toga je došlo do skoka postotka kojim se predviđa naša pobjeda na kladionici. Tako da svi gajimo tu neku nadu da će se dogodine Eurosong održati u Hrvatskoj. I držimo naravno fige našem predstavniku, ali kako god završilo, bili pobjednici ili ne, mi smo svakako već ponosni na njega. Pa dobro, i treba da budete. Sad, Miljane, taj fenomen, mogu reći, koji je već širi od same Hrvatske, Bebilozanja, koji je nekako već na Dori odskočio toliko da nije bilo pomena da neko može da mu se primakne. Kako ga ti gledaš? Šta je toliko posebno u tom dečku, u njegovim kolegama na bini, u poruci same pesme? Čime se on izdvaja? Meni je bilo fenomenalno na Dori. On čak da nije dobio ni jedan jedini poen od žirija, on bi pobedio sa ogromnom razlikom odnosu na sve ostale zbog glasova publike koje je dobio. Pa kod njega je posebno to što vidi se njegova iskrenost. To je ta njegova scenska, pa neiskustvo scensko, dakle on nije poznati izvođač. I onda ima tu određenu detinju iskrenost koja isijava iz njega, a da ne govorimo o važnosti poruke koju on ističe, dakle ne samo za Hrvatsku, nego za ceo Balkan, o omladini koja ide trbuhom za kruhom u Evropu i na zapad. Mi to itekako osjećamo. Ali to osjećaju i ljudi na zapadu, dakle ljudi iz Irske imaju isti taj problem. Svugde u Evropi zapravo postoji taj... Ako nisu Hrvati. Svugde u Evropi postoji taj problem da mladi idu negdje drugdje da traže nešto bolje, mislim. To je... E sad, Pero i Duška, hajde da nam objasnite malo kako je prošla proba naše Teja Dore. Mi vidimo to se sve obavlja izuzetno profesionalno. Ona je imala veoma specifičan outfit na onom tirkiznom tepihu. Videli smo po ono malo fotografija i na TikToku da će drugačije izgledati na velikoj sceni nego što je to bilo u Beogradu. Čuli smo da je ona famozna stena još veća, još u monumentu. Kažite mi vaše utiske. Ja se izvinjavam, ali prosto, eto, malo pre i Pero rekao da sam ja sve vreme, da sam ja bila ovdje. Da, ti si se čula, Pero, skoro tako, ne. Tako je. Hoću da kažem da outfit je potpuno drugačiji u odnosu na onaj koji je Teja imala na FZ-u. I onako dosta romantičan i evo, čekajte! Jao, pa Teja, pa kako si? Što radite? Evo, pričamo o tebi. Ajde. Neki drugi put ćemo da pričamo. Pa Teja, možeš da pričaš o svom outfitu? Ajde, bilo da, Teja Dore. Teja, molim te, sedi, zauzmi svoje mesto. Sada će svi naši gosti da razumeju zašto ćemo tebi dati prvenstvo. Kaži mi. Ja ću, Majo, samo izvini, ja ću dati Teodori. Odlično, daj ti Teodori i svoju drugu slušalicu da lepo popričamo. Teja, kakav je tvoj utisak? Jesi li zadovoljna sada kada je prošla proba? Jel misliš da si nekako osjetila scenu na pravi način? Pa konačno sam zadovoljnija. ovo je sad baš bilo mnogo, mnogo bolje. I to moram da kažem samo zato što smo imali mali, ne suglasica, nego prosto kao kadriranje nam, meni lično nije odgovaralo, jer je intimna pesma i želela sam mnogo više da se prikažem emocije na licu. A dosta je bilo tih nekih dalekih kadrova i evo konačno smo nešto uspeli da odradimo i baš smo srećni zbog toga. Stvarno, baš je bila lepa proba, onako jedva čekam, iskreno, uveče imamo probu sa publikom i ovdje je bilo ljudi iz presa sada u sali i nekako čak me i to onako podiglo na neki sljedeći nivo, ne znam kako to da objasnim, prosto energija, kad postoje ljudi oko tebe i kad te neko gleda i znaš da te neko gleda, meni lično, barem to podiže
energiju, mnogo sam bolja i emotivnija. Da, ja se nadam da osjećaš svu količinu podrške i ljubavi i energije koja ti stiže iz Srbije. Danas, kažeš, osjetila si negde atmosferu novinara. E sad, pre sledeće probe, pre večerašnje, kada će biti publika, kakav ti je utisak? Kako su reagovali ovi predstavnici Sedme sile? Da li misliš da si ih kupila sa svojom pesmom? Sad, pre? Da, tako je. Pa baš lepo, iskreno. Baš sad kad sam ušla, evo ovo je press room u kome se sad nalazimo, sad kad sam ušla, toliko ljudi mi je prišlo i rekao je to, stvarno su uživali nastupu, da sam bila fantastična i da im se sve jako dopada kako izgleda. To me jako raduje. Mislim da jesam, mislim da imamo nešto jako drugačije da ponudimo. I sve je jako veselo ove godine, brzo veselo i, kako da kažemo, hype. Nekako od ostalih pesama ima par balada i mislim da se po tome jako razlikujemo i ne samo kao što je balada u pitanju, nego generalno mislim da ima nešto u ovoj pesmi. Ne znam, ne zato što ja ne volim to tako da pričam o sebi ali, i svoje muzici, ali stvarno mislim da nešto postoji kao mistično u ovoj numeri i nadam se da će to da osjeća što veći broj ljudi. Ne, definitivno znamo o čemu pričaš. Ima nešto u tvojoj pesmi. E sad, vidim da sam ostala dužna da ti čestitam rođendan koji si proslavila pre par dana. Sve najbolje, sve najbolje, Teodora. A je li tačno da ti je i da je i Baby Lazanja i cela ekipa da su ti bili gosti na rođendanu? Jeste, da. E, pa to je lepo. Marko i cela hrvatska delegacija su bili na rođendanu, proslavili su sa mnom. Takođe Raven i ljudi iz Slovenije su došli, bilo nam je jako lepo. Uvek je lepo ovako kako smo otišli malo dalje od kuće, nekako da ipak smo mi svi tu zajedno i najbolje se razumemo i najviše se i družimo ovde. I baš smo onako lepo proslavili, onako kako treba, posle tog dana definitivno, pošto smo imali jako puno obaveza svi, falilo nam je to nešto. Na stranu što je bio moj rođendan, onako mislim da nam je svima falilo malo opuštena atmosfera. Dobro, dobro, maj je mesec bikova, možda se tu slože ovako još neke stvari. Da li si srećna ili bi volela da je drugačije s obzirom na to da sutra nastupaš druga? Dakle, je li to olakšanje praktično, uradiš svoj nastup i onda samo čekaš, je li to dobra pozicija po tvojom mišljenju? Pa, ja se ne razumem u šta je dobra pozicija kao na Euroviziji, koliko sam razumela i nije neka pozicija, ali meni, ja sam se nadala da ću ja biti četvrta, na primer, ali sam eto dobila broj 2 i iskreno meni se to sviđa zato što ja sam sada se vodim onim brojem 11 koji je i dan primjeni u Prvom svjetskom ratu kada je simbol, gde je zapravo simbol Ramonda kako i moja pesma nosi naziv. I to je 2 je kao 1+1, tako eto, imamo i taj 11 koji se prije i u dvojici. Ne znam, meni to onako znači mi kada deluje da se poklapaju neke kockice. Sad, da li je tako, ne znam, ali bar meni to neko znači nešto da. Deluje tako. Ja ću samo da se složim sa tobom. Hajde da Andrea, tebe pitam, kako se kotira u Hrvatskoj naša pesma? Da li imaš utisak negde da su ljudi razumeli tu poruku? I koliko je uopšte poznata naša priča, naša legenda o tom cvetu kome je dovoljna eto, kapljica vode da se vrati ponovo u život? Pa zapravo ovdje u Hrvatskoj jako puno ljudi voli pjesmu Ramonda, ja je isto jako volim, tako da definitivno mi je drago što ove godine mi se čini da je to zajedništvo između Hrvatske i Srbije unutar Eurovizijske zajednice apsolutno prejako. Vidimo i po primjeru Teje i Baby Lazanje koji su prijatelji tamo. Kao što je rekla, on je pjevao i na rođendanu. Tako da mislim, evo, Eurosong je baš za to da se ljudi spajaju i pjesmom i druženjem. U svakom slučaju, da vam odgovorim na pitanje o tome znaju ljudi što je Ramonda, pa ja bih rekla da mlađe generacije vjerojatno nisu znale prije nego što je Teja pobijedila na vašem nacionalnom izboru i onda nakon što su mediji prenijeli i objasnili poruku iza pjesme, na taj način su saznali, što mislim da je super stvar, jer sada je recimo i taj segment vaše povijesti doprio, jel'i,
do nekih mlađih naraštaja ovdje u Hrvatskoj. Jeste, pa dobro. I divno, u stvari, Miljane, ja ne znam, budućnost jeste u mladima. Ovo kada čujemo za ovako lepe odnose, za druženje, za prijateljstvo, samo bismo rekli pa normalno i hvala Bogu. Naravno. Ja Bebi Lazanju pratim na Instagramu i Teodoru i onda kad god vidim storije, da su oni zajedno, stvarno mi je ono srce puno, jako mi je drago da to vidim. A inače, Teodora, kad prođe u finale, htio da kažem, ako prođe u finale, kad prođe u finale, nadamo se da će nastupa tamo pod rednim brojem 11. Da, to bi nekako bilo lepo. To bi onda bile ove poklopljene kockice. To bi bilo završeno stvarno. Da. Videla sam da si naročito odobravao kada je Teodora govorila o tome da se izdvaja naša pesma po tome što nema baš mnogo balada. Tako je, nema mnogo balada i imamo tu sreću, imamo nesreću da nastupamo pod rednim brojem 2, koji je onako stvarno, pa zašto je to je mjesto smrti na Euroviziji poznato. U istoriji Eurovizije u finalu niko nije pobedio sa rednog broja 2. Niko, nikada. Znači, nikada. Međutim, razlikujemo se mnogo od većine pesama, jer svega ostalog, iskreno drago mi je da čujem da Teodora kaže da su sredili kadrove, jer Švedska obično ima, znači švedska televizija, obično kadrira sve vrlo usko, vrlo onako kao spot. Pa uvežbali su se valjda, jel, treći mi put. Tako je, ne, ali mislim i njihovi nastupi kod njihovo nacionalno finale, a sve ove probe koje smo gledali sad na YouTube-u imaju široke neke kadrove o kojima je govorila, malo sam bio zbunjen o čemu se radi, to je lepo da je sređeno. Tako da, bit će jako uzbudljivo, bit će veoma uzbudljivo i moram da se složim sa Duškom, nastupi su neverovatni. Ja ove godine nisam uopšte rangirao pesme, jer kad smo došli do proba i kad sam video nastupe, rekao sam ja ovdje nemam nijednu pesmu da hoću da stavim na posljednje mesto. Dakle, da mi se uopšte toliko ne sviđa. Samo bih gledalacima skrenuo pažnju na nastupe. Ide Irska, pa ide Velika Britanija koja gostuje u polufinalu, pa ide Ukrajina. I bit će veoma smešno ljudima, posebno ovim malo konzervativnim, što Irska ima onako malo horor nastup, bukvalno kao neki egzorcizam. Velika Britanija ima, pa vrlo je seksualizovan nastup, ali je veoma efektan za televiziju. I onda posle toga ide Ukrajina koja peva o Majci Terezi i Bogorodici. O gospode, dakle, dobro, sve je nekako tu spojeno, bukvalno, jel? Ja ne znam kako su spojili tu liniju. Ja sam se smeo juče kad sam gledao rekapitulaciju. Kako su ovo uspjeli? Ovdje će razni ljudi, naravno teoretičari zavere, ima tu da vide satanizam, pedofilija ili šta već hoće da vide i pravoslavlje. Ali veoma impresivni nastupi, televizijski, produkcijski, neverovatan jedan nivo. Apsolutno neverovatan. E sad, Teodora, ono što tebe negde i razlikuje od ostalih, mislim, nisi jedina, ali svakako postoji jedna ta specifičnost u izvođačima koji se reše da sve preuzmu na sebe. Praktično, ceo naš nastup, to si ti, to je tvoja pesma, to je ta emocija za koju ti kažeš, volela bi da se vidi, i to je ono što smo i videli u srpskom prenosu i što verujem da je dotaklo srca publike. Je li to teže? Je li to odgovornije? Kako ti to doživljavaš? Ili je to, kažeš, tvoj put? To si ti, jel da? To je moj put, to sam ja u ovom trenutku, to ja sam i generalno sa svojim timom osmišljala ideju i koncept nastupa. Smatram da tako treba da bude, mislim, nekako prosto tako odgovara cijela ova priča, da bude takva i jeste i pesma da si ti na kraju sam i da se sam boriš. Prvo moraš sam sa sobom da se izboriš da bi mogao drugima da pomogneš, to ja mislim. Tako da nekako i ovaj tekst ima na različite poruke, ima poruke za sve živo, ali se odnosi na jednu stvar, a to je da se ne gubi nada. I sada to može da bude za naš narod, to može da bude za ceo svet, to može da bude za svaku individualnu osobu koja se, mislim, svaki dan borimo sa nekim problemima i svaki dan imamo nedoumice i osjećamo se kao da smo na dnu, pa smo onda kao na vrhu. Ali svakako mislim da to je neka poruka pesme i mislim da je nekako odgovaralo da ja kao osoba koja je napisala, jedan od autora naravno na ovoj pesmi i izvođač, da nekako sama prođem kroz taj neki put, tako je ta priča napravljena.
u sklopu nastupa. Kaže mi još za kraj, znam da je bila organizovana jedna mini turneja pre samog dolaska u Malme. Kako su ljudi reagovali i na ovu pesmu, ali i na tvoj hit Džanum, za koji smo čuli već da je od ranije široko poznat, da ima ogroman broj što slušanja, što pregleda? Super su reagovali, to je jedna prelepa publika, stvarno nisam to znala, ta evrovizijska publika i ta fan baza je stvarno ono potpuno otkačena, u smislu jako pozitivno, baš su jaki fanovi i jako lepo su me dočekali i eto, taj refren koji mi imamo u pesmi koji se ponavlja, Lila Ramonda, je jako pamtljiv i oni su pevali to svaki put sa mnom, kao i kada sam pevala u Barceloni, mislim da sam pevala Džanu, naravno onaj deo Moje more, to se definitivno čulo. Iako ja imam i Nir i tako sada nastupam, pre nisam tako nastupala, sad stalno nastupam sa i Nirom, sa slušalicima i ne mogu baš da čujem šta se dešava s polja, više čujem tu matricu i svoj glas kako pevam, ali onda pogledam snimke i stvarno baš me obradovalo kako su ljudi reagovali. Moramo da završavamo. Teja, imam jednu malu molbu za tebe. Da mi izljubiš Peru, pošto je tako izvisio u ovom našem razgovoru i toliko mi je žao zbog toga, ali nadam se da će naći vremena i da će slušalice biti samo njegove neki sledeći put. Čuj, mnogo ti hvala. Svim srcem smo uz tebe sutra i da poništimo taj broj 2 i da bude pobednički broj 2 i da se vidimo u finalu. Hvala. Dvojka je super. Hvala puno, ćao. Hvala, Andreja, hvala. Hvala najlepše. I Miljane, hvala mnogo. Hvala te. Svakako razgovaramo i dalje, pošto je ovo fenomen koji mislim da ćemo se ovim baviti ove nedelje. Mnogo hvala.